Kad govorimo o nacrtu zakona o javnom informisanju, verovatno vam je poznato ili možda i nije, znači da postoji jedan pristup koji nije samo stav vlade Vojvodine, nego su se po tom povodu oglasili i nacionalni saveti i Mađara, i Slovaka, i grad Subotica, a ja očekujem da će to biti kudikamo i šire, koji su jasno stavili do znanja da ne misle da ovakva privatizacija medija koja se predviđa novim zakonom, da je to nešto što je u korist stanja u Vojvodini, a dakle samim time i u Srbiji. Zašto kažem samim time u Srbiji? Jer Srbija definitivno je putu prema Evropskoj uniji. Ona mora svoje zakonodavstvo da uskladi sa zakonodavstvom Evropske unije. I prosto, teško da će biti prihvatljivo da mi našim zakonom smanjujemo zagarantovana prava nacionalnih zajednica na teritoriji Vojvodine. A činjenice se smanjuju. Ako se kaže da mi ovom privatizacijom poštujemo standarde Evropske unije, to nije tačno. Jer u okviru Evropske unije postoje različiti modeli kako funkcionišu mediji na lokalnom i na regionalnom nivou. Navešću vam primjer da samo u Hrvatskoj, koja evo sad za 2 meseca ili 2,5 meseca će postati član Evropske unije, 39 medija je u vlasništvu lokalne samouprave u potpunosti. Valjda su ti isti Hrvati uskladili svoje zakone sa Evropskom unijom. Privatizacija, recimo, u Kovinu je dovela do toga da novi vlasnik nije imao interes da ima medij koji je još na mađarskom, rumunskom i romskom, je tako? Jednostavno nije imao interes. Jer to čeka i Radio Suboticu. Pa činjenica da čeka. I Radio Subotica je jedan od medija koji je veoma važan. Prosto mora se nađe model. Kada se kaže o tome da je to izlazak politike ili vlasti iz medija na lokalnom nivou, ajde, čak i da zanemarimo ovu činjenicu da u Hrvatskoj, Mađarskoj, ne znam koje gde još postoje ovakvi ili onakvi principi i standardi. Ali prosto u Vojvodini mi svi znamo da to nije u korist ničega. Ne nudi se čak ni model privatizacije. Pa da kažeš, važi, mi ćemo da privatizujemo medije tako što će lokalna samouprava ipak moći da kupila deo. Pa da se ponudi radnicima ostalo. Da vidimo kako će se privatizovati ti mediji od prvoga.